strani tunela na koridoru 10, tunela Sarlah. Mi smo ovde poslednji put bili 8. augusta, nekoliko dana pošto je probijena jedna strana tunela. Pre nekoliko dana probijena je i druga strana tunela. Sa mnom je gospodin Dušan Mijok, koji će biti moj domaćin i koji će mi omogućiti, odnosno koji će nam omogućiti da čujemo sve one karakteristične detalje koje se tiču ovog izuzetnog objekta. Možemo okrenemo? Možemo.